Samo vidiš. Sad. Mi ti rada. Mislim da hoćeš. Ćao. Sad. To. Smiri se, molim, smiri se. Mogu mi se nešto. Nemoj to. To, zadrži. Ajmo. Čutić, ajde sad. Ajde da pogledam. U nju. Najskuplje. Scena 1, prvi put. Koliko si joj dužna? Kreći. On te reci. Zove se Samira. Pa čekaj, jebe mu. Ne možeš. Iz tebe, ali iz njega sam više. Da idem, ne znam šta ću da radim. Nemam ni tatu, ni mamu. Imam samo dadu koji me zlostavlja. Sam Allah te je poslao. 50 lira. Nije smetine jedan projekt se dobro se okupam. Ne tako nafura. Razmiš, ajde sad ću pustit vodu kad već nisam cijela nedelje. Ajde, kreni ti. Da sam u sebe papirić. Ajde, tak, tak. Pusti. Ajde, namesti. Možda? Ako je vaš sin Irfan. Kako se preziva? Da, ja sam. To je kostara najpoznatija u Turskoj. Da. Je li moj sinoć? Da. Ajde. Irfan. Irfan. Šta da mu kažem? Šta da mu kažem? Šta? Ja sam ti majka, kako tako možeš? Samo da znaš, od mene ništa nećeš sakriti. Ajde, vozi. Pogledaj u sobu. Nije, nosila sam je... Nosila... I ajde, sad. Zvala sam policiju. Čekaj, zašto zvala policiju? Zbog telefona. Gde sam ja te noći bio? I šta kažem onda? Gde sam ja te noći bio? Ja nisam ništa zapamio. Ti sad čutiš. Moj život je jako pretužan. Mene su i mama i tata napustili. Imam samo jedno slepe
blizu sestru koja... Ne znaš za nju, brate. Jedini čovjek u mom životu je bio moj deda koji me zlostavljao. Će mi zvaći? Neću, uberio si nešto, ti nisi kriv. Ima li još jedan telefon? Uzela tvoj telefon, vidjela sam u novinama da ti ju... Ne vredi, čekaj. Roksanda, otkud ti? Jak mi se sviđa i na ko je mnogo. Jel, 3 dana. Ajde. Da. Ko ste vi? Šta je treba? Pa da je bodeš i tu da kažeš. Samira? Ko ste vi? Ajde Ognjene, brate, ćeš i muzičku. Šta treba? Ajde bre, nemoj ti me i da persiraš. Zajedno smo. Što ste vi došli kod mene? Što sam došla? A ništa on... Čekaj, ako je moj deda i tvoj deda. Ništa on nikada pre spomene možeš ti pokazati. Evo vam štaka vaša. Koliko košta? Aj sad. Što si došla kod mene? Što sam došla kod nje? Haljina. Haljina za mene? Dobro je! Hvala ti. Dobro je! Hvala ti. Aj, ne znam da ostaviti ovdje. Čist mi dolaze moji drugari i pacovi. Krećemo. Dolaze mi pacovi, poješćete ako te ostavim. Dolaze mi pacovi, poješćete ako te ovdje ostavim. Tebe ne znaju. Tebe ne znaju, mene znaju i spavaju sa mnom i sve. Tebe ne. Što da pogledaj pacove? Aj, ostali ćutite. Aj, mora da povesti. Ovdje mi stalno dolaze pacovi, mene znaju, tebe ne znaju, poješćete ovdje. Više neću sam ja. Ajde. I ne sam da te ostavim ovdje, doće pacovi, mene znaju, ja sam s njima okej skroz, gotive me, ali... Aj, samo tvoju pacu. Ti čuti, okreni se. Aj, ne sam da te ostavim ovdje, stalno mi dolaze pacovi. Ja sam s njima okej, oni mene gotive, ali tebe ne znaju, poješćete. Može. Stiže moja lepotica. O, lepotička. Sve. Ajde. Izvolite. Jel dovoljno? Jel dovoljno? Možeš malo? Izvolite. Za večer, ajde. Šta imamo za večeru? Vidi ovo. Da se vidi kako se gledaju. Hadi kaži. Sabrija. A dobro, sad kad sam se već umotala, ajde. Joj. Mi izruči koliko mogu da pojedem, ti mi se upropaziš, šta je ovo? Da se kupam, molim. Ajde, jedi pa opet. Kao jako cool, kako se kaže. Čuti. Ajde. Lepo? Da. A ti, Seko? Ja i moja Seka smo odrasli zajedno. Nastavi. Još interesantno, da. Hranila si isti deda. Obe nas se zlostavlja, ona neće da kaže, laže da je nije zlostavlja, znam da jeste. Jesi ti Ana Buržujka iz 8.1? Mogu da vas pitam nešto? Sedimo u krivo. Evo pomeću si ja, ajde. Samo sela si ja i sad tako. A šta ona jede? Aj, Rado, ne, sve isto. Ovu da možete već.
Mogu da ponesem samo malo? Može. Seko, ponesi mi ti malo. Krećite. Vrati je. Kako? Ajde, podigni se. Ajmo, Seko! O, kako da ustanem bolje? Ustanem, Seko, ajmo. Muž, šta hoće? Ja sutra moram da odem. Žao mi je što nisam otišla. Zagraj. Ja pujem. Krećemo. Pa šta ćeš mi ti, Dušane? Ajde, Mina. Gde si? Si lepa, joj, ja lepša, jao. Pa vi pozirate ili? Pa ne treba, ne slikamo se. Onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam... Imam ja nešto protiv sklapanja braka. Ovo kuma. Vidi je mačka. Sad. Neću u kameru. Sad. Može se. Pa čekaj. Da li vi samirali zade? Da. 4, sad. Da li vi se... Da. Ne da ga ljubiš još, ne male. Ajde. Piši lepo da se pročita. Gdje si, Smiljo? Azdra ljubavi. Donela mi je poklon. Uvek si mislila na mene. Kako je divna maca, mala, joj vidi, kako je divna. Joj vidi. Šta je to? Kokoška. Hvala ti. Divna. Dođi, Mico. Ajde napolje. Dođi, Mico. Joj vidi je mala. Dođi, Mico. Mic. Mico. Mico. Ajde tamo. Ajde tamo. Mico. Dođi. Čutite. Sad ću ja. To da. To uvati. Čekaj, reći isto nisam svadbeni pah. Drži se, viš da se boje, vidi ovaj kum neki, oj kume. Krećemo. Šta krećem? Krećemo. Da li je moguće da je donela kokošku? Znala sam da će se biti propaštiti. Pa tada kreneš za mnom. Ali čekaj, da smeta mi ovo. Mislim, ne znam kako da je zaobiđem. Amo Da ne bude on, ja mislim, ne znam Nema koliko snimaš. veze, opušta. Samo da se nadam kako je. Da, ajde. Ajde, kreni. Azdra ljubavi. Hvala ti. Hvala. Ti si jedina koju imam ovdje. A ja vlada Samira, nemoj tako. Ajde. Ajde, potpiši brzo. Se nije Ajde, prebacio. kumo! Čekaj, Ova smisli zdrave, samo brblje. ne mogu se, ajmo. Azdra ljubavi, pusti se. Seljančura. Opet. Seljančura! Sad čekaj. Ajde. Miši. Aj faca ozbiljna, ajmo sad ozbiljno. Čekaj. Ajde, moram. Mešaj. Čekaj. Ozbiljni se, zagledaj se na tačku. Ajmo. Hoćeš je izvesti? Čak, šta se dešava? Sad sediš, čutiš i gledaš. Da. Ja vidim, mo tako govorite da smo završili. Amanda, idemo. Dokle će moj život biti urišnic? Miri se sreću. Stava mi ne uništava život, ne mogu više prvo deda, onda Roxana, onda ciganka, ova glupača. Dokle više? Ajde, zvej se tamara. Ajmo, nastavljamo. Dokle Terite više? se. Jede. Sad ti kaži da nije umro. Prijade. Ostavi više. Da nije Glupača. umro, da nije Šta radiš u umro, moj kući još? da nije umro. Blamiraš u tu vaškara jednu. Veštačko. Ne mogu više. Pičku materinu, vašu liču. Baš, ne im je baš ti.
Nemoj budne do... Joj, malim ti, da Boga ti prozor se puša. A šta sad ove... Da, brzo. Smoothie. No dobro, joj, nisam htjela, žao mi je, joj. Kurš odakle jebeni ti mamu ciganski. Šta se Roksana tako uzvrpodila? I da priđe čoveku. Šta se s tobom dešava? Nastavi. Šta se s tobom dešava, pitala sam. Šta se s tobom dešava? Ajde, Bojana. Ti ne gledaj mene. Ajde. Šta se s tobom dešava? Ništa sve u redu. Pitala sam šta se s tobom dešava? Ništa. Ti si ovdje sigurno išla sve mesta. Pa sad ćemo. Interesantna priča. Nema ni vas više, ni pacovčina mojih više. Mada ćemo da imamo povesti čisto da bude ljubac. Ljubimac. Tako, imaću par. Gđa? Imaću par još. Što sam i zaslužila za ceo život. Imaću skupe marame. Sve ću imati. Ovo ću imati. Ovo što pokreće život. Sve ću imati u stolu, sve. Ona mama će malo njegova praviti probleme, ali Samira će to sve rešiti. S ovom lepotom, ovakvim telom. Samira, sve si uspela si dade da se rešiš. Moj dadit. Kralje. Eka, njemu ću se svetiti. Samira će danas sve imati. Sve će Samira da. On ima jahte, ima mnogo automobila, firme, ima kuće, vile. Šta je to? Čak ima. Ja od dadu ti ne znaš šta je vila. Vodit ću ti jednom da vidiš. Možda ti kupim. Kaži, ja sam naučila juče. Ručala sam kod njih juče. Moj život mora rasuti u tajnosti. Moj prošli život mora rasuti u tajnosti. Od se kreće krugovima da su poznati političari, biznismeni. Dobro, nemoj se. Čeka ga ja i čeka ga... Čuti, ne smrši da je kažeš. Aj, Možete da kažete samo da donesu večer u sobu i... Može kavijar od koze i... Ona kuma prostakuša. Šta ja kažem? Kuma, ona prostakuša. Ona azra što je da... Ona... Ko je sada? Bravo. Pa nema veze, aj pojma. Ajde. Ko je sada? Dobro, Kristino. Pa izvite se. Ne. Amanda, ljubav. Ma jesi pušta odmah tacnu, ne mogu 5 puta snimam. Ja ti kažem, truda sam ti spusti tacnu. Baci je tu. Da, ne budem polomi tacnu. Povoljno pločica, mislim, to. A vi ko? Da. Pogledajte tamo obe. Nešto ću ti reći, draga. Trudna sam. Šta radiš ti tu? Šta radiš tu? Dolazi ovamo odmah. Dolazi ovamo, rekla sam. Budem li ne čula, budem li samo načula, budem li ni načula, pomislila da si ti to rekla. Ne da ti sledi odavde, otkaz, ne da ti sledi proterivanje iz Turske. Znači u ovoj sam piše... Ko mi to Jesi kaže? gledala dedu koji te zlostavljao? Dedu? Da više mi se spomenula. To je jasno. Sad ću da zovem Rasimu, ona će da to sebi sve. A šta da kažem? Ima li novih tračeva? Ima, čula sam Roksana život. Jeli, trebalo je to davno da uradi. Da je davno uradila, ne bi se ovaj moj udao. To samo? Da. Čula sam Roksana kao da je kafanom. Jeli?
Da, trebalo je to davnih dana da uradi. I ja kažem. Da je to uradila davnih dana. Pa jeste, da se nije oženio, možda imala šanse da neke veće kod njega. Možda bi vam ja bila snajka. Da. U pekari. Ma ka... Inače ću sve reći. I onda ćeš biti u zatvoru. Ja sam to sve videla. Do sutra imaš fore, znači neću da se raspravljam. Prodaj kafanu. A to je ta. Da si prodala kafanu, ne interesuje me šta ćeš raditi. Ajde, vas kao pričate. Mislim kako ti spas, no i daći. Pravo budeš besan, dalje. I lupaj. Naravno. Čekaj. Samo smislim tekst da... Gdje mi je Azrica, moja kumica? Moja Azrica. Ceo život sam bez ikoga. Samo onaj moj deda, što me zlostavlja, samo njega ima, aj bar neko. A Azri sad nema, nadam se da će sutra doći da me gleda. Ma ne sutra, budemo. Vijaj, kao da hoćeš da. Prijavit ćete miliciji. Sad ne interesujem. Klakni na kolena. Ajde. Molim te, nemoj. Samo to. Da, lupaj. Kako ćeš snimati? Snimam već. Ne... Sačekaj, jebo se isključio. Krećemo. Dobro. Ajde. Mogu me šta? Da, tako. Ko mi zvoni? Ko se mene sećio sad? Dobar dan, inspektorka me... Kako se zove? Ovo sam sve zahvaljujući njemu. Ima si 5 godina. Kako je Roksanda. Ponovo, ajde, kaže. Ova. Ajde, Anja, Dušan. ti pitaj ko je Roksana. Ne, Dušan ne kaže. Dobro, što mora opet kad je rekao. Pa nije rekao lepo. Završim s tim. Deri se.